Obzirom da smo pričali i o razvodu braka, a vi ste dete razvedenih roditelja, koliko sam čuo, vaši roditelji su se i nakon razvoda lepo slagali, ali to uglavnom nije uobičajan slučaj. Uglavnom se roditelji nakon razvoda prepucavaju preko dece, okreću dete protiv oca ili protiv majke. Pa možete li mi reći šta mislite, da li se takvo ponašanje, odnosno koliko se takvo ponašanje negativno odražava na budućnost tog deteta? Koliko? U potpunosti. Znači, u potpunosti, to je jedno dete koje je prošlo kroz razvod braka, a pogotovo ako su ti roditelji bili nerazumni i zaista nisu imali, i zaista nisu suštinski volili svoje dete, nego se preko svoga deteta prepucavali kao preko neke kokoške ili preko nekoga, ne znam ja, preko nekog stana ili kao preko nekog nekretnine ili preko nekog automobila, tako se prepucavali preko deteta. To dete, sam razvod je trauma. A još plus, ako se dete bude pujdalo protiv oca ili protiv majke, da kaže isti si majka, isti si otac, mrš kod njega, ili nemoj ideš kod oca, on je đubre, i tako neke stvari, to je strašno, mislim, to ne može da prođe. Mislim, taj čovjek će biti hendikepiran za ceo život. Ukoliko se ne trgne, pa se ozbiljno u tom svojom, u toj svojoj tragediji životni ne obrati nekom duhovniku, liturgiji, molitvi, i na taj način leči svoje definitivno ranjeno srce i ranjenu psihu kroz te traume. Uglavnom, jel da, su ti razvodi kad su deca mala, i tu ne može ništa biti dobro. Koliko god da je taj brak nije bio dobar, to je jedna tragedija, to je jedno nužno zlo koje na kraju opet samo ostaje zlo. I ako dolazi do nekog sporečkavanja u braku, to otac i majka, muž i žena, treba da rešavaju tako što će reći: ajde, Milice i Savo, idite u vašu sobu, onda će oni da sednu, pa da zatvore vrata, pa kaže: slušaj, takve i takve stvari, ako treba da se podigne glas, ako treba, on njemu kaže: đubre, jedno, šta ste uradio on njemu, ali da to deca ne sluša, da ne gledaju. I ako je već na svu muku došlo toga da ne mogu da žive zajedno, da to bude što nekako lakše i bezbolnije izvedeno zbog dece, ako zaista vole tu decu. Ako ih ne vole, onda tu čemu da pričamo. A zaista, ako ta deca prođe kroz tu traumu, ja u lice svim tim roditeljima govorim da oni svoju decu ne vole. Oni mogu da kažu: Arsenije lupeta, o šta on zna, on je monah, on nema decu. Ja im kažem: ukoliko vi sve to pred decom radite, još plus decu tako, vi svoju decu ne volite. Vi možda voliš ga onako, da kažemo, animalno, pa ćeš da se boriš da ga nahraniš i to, ali ti generalno njegovu malu dečiju dušicu ne voliš, jer ga uvodiš u užasnu traumu koja će mu ostavljati ožiljke za ceo život. I po svoj prilici će vrlo brzo posle toga izaći, zapaliti joint, pošmrkati liniju, ili postati gej, ili otići u kockarnicu, ili uzeti pištolje i krenuti da puca, i šta god. Znači, tu, nažalost, civilizacija je krenula na potpuno naopakom smeru. Danas, čujem, nedavno su uvedeni neki zakoni, čak i u našoj zemlji, koji ovako olakšavaju razvod. Znači, uveden je zakon, kako sam ja čuo, ne mogu da tvrdim, ali mislim da jeste, a uopšte je to jako olakšano, da se muž i žena tako lako mogu razvesti. Znate, ja kad sam bio klinac za vreme te Titove Jugoslavije, o kojoj naravno ne mislim ništa posebno dobro, ali i ono što je bilo dobro u Titovoj Jugoslaviji, u stvari vuklo od starine, od stare Jugoslavije, i uopšte od kraljevine, i uopšte od onog nešto tradicionalnog, pa je tada, ja se sećam, i moji kad su se razvodili, uopšte kad se razvodilo, to je bre proces, čoveče, ne daju ti prosto se razvedeš, pa ima jedno ročište, pa drugo, pa treće, pa te pitaju, pa čekaj, stanite ljudi, pa jeste baš odlučili, pa daj da vidimo da... Znači, društvo je nekako se borilo se da se sačuva porodica. Ne, sad je potpuno suprotno. Sad se bore da se što pre razvedu. I ti u tome vidiš jednu strašnu tragediju, jednu perverziju, jedno ludilo sveta u kome živimo, gde jedino kroz ozbiljan crkveni i liturgijski život jedino možemo da pružimo jedan takozvani pravoslavni otpor svemu, svoj toj korozi neoliberalnoj, pseudodemokratskoj, koja nas tako gazi.